Miloševac nije tako malo selo u opštini Velika Plana, ali ima još veće srce, jer je kroz Centar za porodični smeštaj dece bez roditeljskog staranja prošlo više od 5000 dece. I po tome su prepoznatljivi u čitavoj Srbiji. To se primećuje svake godine na svakom koraku, pa zato ima i dobrih ljudi koji im pomažu da budu još uspešniji i da pomognu svoj toj deci kojima je Miloševac i porodice u Miloševcu jedini dom. Jako je lepo što ima ljudi koji prepoznaju ono što se radi ovde u Miloševcu. Hoćete da malo predstavite vašu organizaciju, jer je vredno da i drugi čuju za njih, jer vi mnogo značite ovom kraju. Pre svega, Mandić Milan, tačno godinu dana na današnji dan je jubilej naše postojanja. Već godinu dana sarađujemo sa domom iz Miloševca i presrećni smo zato što možemo zaista da pomognemo nekom kome je to zaista potrebno. Samim tim smo zaista srećni zbog duge saradnje svojom osobom koja vodi ta ceo dom i zaista od svih u upravi do svih redom, a pogotovo mališana kojih zaista obožavamo. Evo, baš s mojim jubilejom, našim godišnjicom, smo došli ovde malo da obeležimo i to svečano. Doneli smo preko 200 paketića i 50.000 iznosu dinara da pomognu domu za sve ostale stvari i potrebe koje imaju su im preko potrebe. To je to od sve odmah. Samo nam recite kako ste se odlučili da krenete sa jednom humanitarnom organizacijom. Bili ste vi svesni u početku koliko ima onih kojima je potrebna pomoć, a koliko je teško pružiti im tu pomoć? Pa stvarno je zaista vrlo teško pomoći. To je svega, kada bi se svi ljudi, kada bi dali pomalo truda, oni bi zaista mogli da pomognu bilo kome, da su zaista solidarišu, da su zaista zajedno. Nije toliko teško koliko, nažalost, u Srbiji ima dosta ljudi kojima treba pomoć, a u tome je problem. A odlučio sam se tako pomoć, jer treba osoba biti čovjek u životu, a ne čovjek, i sve se vraća čovjeku. Da li preko novca ili preko porodice, ali ako pomogate nekom drugom, vama će neko pomoći i tako se ide u krug. A kako usmeravate pomoć sredstva? Da li na osnovu nekih rezultata, da li onoga koliko je kome, koliko potrebno? Naravno, pre svega putem prodajem čestitki i časopisa, kulturno edukovanih za decu. Mi na osnovu toga prodaje mi doniramo što više možemo na mesečnom nivou za sve potrebe doma i sve što je potrebno. Hvala vam i očekujemo da će dalje biti uspešna saradnja. Naravno i mi je da. Hvala. Ovi ljudi zaista duguju veliku zahvalnost. Ima onih koji sa vama lepo sarađuju, koji znaju da ovde treba da ulažu. A kako vi ocenjate saradnju sa ovom organizacijom? Pa, Centar za porodični smeštaj dece se iskreno zahvaljuje na pomoći koju deci na dar pruža svake godine, odnosno svakog meseca, bukvalno rečeno, našoj ustanovi. Vi, kao što vidite, ovde ima jako mnogo dece. Deca imaju svoje potrebe, a mi pokušavamo upravo da zadovoljimo potrebe dece tako što osmišljavamo programe raznorazne. Evo, danas ćemo da imamo još jedno iznenađenje, gospodu iz Preljine, koji će da sa nama pregovaraju oko postavljanja fitness igrački na dečjem igralištu. Koliko ima trenutno dece koje su na porodično smeštaju, Miloš? Mi imamo sad 190 dece u 120 hraniteljskih porodica. Očekuje se taj trend da se povećava. Mi smo ove godine postali regionalni centar za porodični smeštaj dece i na nivou regiona ima preko 400 dece bez roditeljskog staranja. A između ostalog, uspeli ste jednu grupu da odvedete malo na odmor. Kako je bilo? Da, bila je to malo veća grupa, 124 dece je letulo na Bukulji. Dakle. Stano svaki čas zbog toga. To sam čuo i ja, igram slučaja i bio sam šokiran stvarno. Znači, 124 dece letovalo u trošku ministarstva, sva deca su se lepo osjećala, lepo se provela i lepo došla. I samo još nešto, ovaj centar je zaslužno dobio nivo regionalnog centra, ali to je jako velika obaveza. I da li je potrebna još intenzivnija saradnja da ljudi zaista shvate koliko su ove ustanove važne? Pa, Centar za porodični smeštaj dece postoje 1931. godine, znači mi smo prva ustanova u Srbiji koja se bavi negovanjem dece bez roditeljskog staranja u izabrane hraniteljske porodice.
Ove godine smo postali regionalni centar, što je jako velika obaveza, velika odgovornost, a pre svega nas kao profesionalci obavezuje da još više i snažnije radimo na polju zaštite dece bez roditeljskog staranja. Danas su deca iz Miloševca, kao što ste mogli da vidite, dobila slatke paketiće. A evo kako su se oni odužili donatorima. Thank you.